Tajna, Miroslav Antić. Svako ima neku tajnu, šu, šu, šu. Neku lepu i beskrajnu, neku tužnu ili smešnu, neku zlu. Neko svoju tajnu slaže, neko odmah mami kaže. Neko svoju tajnu ne bi ispričao ni u snu. Neko šapne samo tebi, kao drugu, šu, šu, šu. Obično su tajne glavne, izmišljene i ljubavne. Ali druge kad se zbroje, naše, vaše, moje, tvoje, leve, desne, čudne, sjajne, sve jednako mnogo znače, jer inače, zašto bi se zvale tajne? I ja imam tajnu jednu, vrlo važnu, vrlo vrednu. Nikom drugom, samo tebi, prišapnuću jutros nju. Hodi bliže, šu, šu, šu. Sutra rano, šu, šu, šu. Baš onamo, šu, šu, šu. Ali nikom to ne kaži. Sam potraži, šu, šu, šu. Pronaći ćeš vrlo lako i videćeš da je tako.